Slušali smo pesmu Žal Šabana Šaulića i ovaj spot, odnosno kadrove za ovaj spot snimao je moj dragi gost Zoran Kuzmanović Munja i meni je velika čast što mogu da ugostim čoveka koji je svedok nastajanja i nestajanja mnogih karijera na ovim prostorima. Dakle, sve od 70. godine do danas već 50 godina. Ove godine Munja slavi 50 godina. Dobar dan, dobrodošao. 50 godina radnog staža, ne rođendan. Da, 50, da. Tačno 14. novembra tad sam počeo da radim u redakciji Čika i evo do dan danas još uvek aktivan sada u Grandu, na portalu i u kompletnom Grandu. Kad kažem svedok nastajanja i nestajanja mnogih karijera, svakako je bilo i mnogo pevača koji su za svo ovo vreme bljesnuli pa su nestali, ali imali su tu sreću i ti si možda imao to zadovoljstvo da radiš sa njima i da ih slikaš. Evo, vidjet ćemo i tokom razgovora neke fotografije koje si ti radio sa brojnim zvezdama XU. Evo, krećemo od ove. I kako ti sad izgleda tih 50 godina tvog radnog staža? Pa, baš 50 godina sa, što ja kažem, sa narodnjacima i zabavnjacima. To je nešto što stvarno trebaš da doživiš, da... Mislim, to je jedno druženje. To je ranije sve bilo druženje, prijateljstvo, drugarstvo, viđenje redovno, svaki dan bukvalno Šumatovac, Union. Danas toga nema, a je sad to sve zavisi da li ove nove zvezde sad one imaju svoj neki oklop, neki balon oko sebe i... Dobro, ja sa nekima još uvek dobro se družim i prijatelji su mi postali i ostali dugi niz godina, ali ranije je bilo mnogo lepše i skladnije raditi. Ali možemo da kažemo da onaj koga nije slikao Zoran Kuzmanović Munja, taj nije bio zvezda? Pa, tako kažu, kao da sam ja bio talija za neke ljude na estradi, početak karijere, da ne govorim i od Miroslava Ilića, početak 73. godine i posle Brena, Ceca, Bilja Jevtić, mnogo je tu, Vesna Zmijanac, Zorica Brunclik. Zorica Brunclik, evo, ovo je jedna lepa slika iz 80. Zorica kleči pred tobom i peva. Pa dobro, šta da se radi, to je tako bilo po kafanama. Ovo je interesantna slika. Tad sam prvi put slušao Vericu Šerifović. Ona je bila trudna sa Marijom, a Zorica je bila raspoložena i Zokavi je tad pevala i ovo je bilo baš dobro druženje. Tu je bilo i narodnjaka i zabavnjaka. Evo, ovo je jedna slika, ako mogu da zadrže, juče smo je baš gledali. Od ovih fudbalskog kluba, Zvezda, vi pogledate koliko je tu naroda otišlo. 8 ljudi sa ove fotografije više nisu među živima. Između ostalog ima pokojni Marinko koji je evo pre neki dan umro. Tu je Šaban, tu je Novica Urošević, Senad Milanović, Srećko Jovović, Zoran Jovanović, Topalko. Mislim, jedna plejada, baš ljudi s kojima si se družio, radio, i preko fudbala i preko pevanja, u stvari prvenstveno preko pevanja, snimanja omota, jer ja imam 11.000 omota urađenih, slikanih. Jel se zarađuje od tih omota i dan danas kada se objave te fotografije ili je to bilo, mislim, na to autorsko delo? Kako se to sad gleda sa omotima, pošto su brojni omoti završili i u nekim muzejima, omoti koje si ti slikao kao rariteti i neko svedočenje za neko bolje vreme? Pa, ja sam potpisivao ugovore za korišćenje slajdova. Znači, autorstvo se
tad nije naplaćivalo, tad su postojali neki administrativni problemi. Jer tad meni da su plaćali autorstvo, morali bi da ih plate po svakom omotu određene pare. Međutim, sad ovaj YouTube koji baš neki pevači dosta zarađuju, očigledno da ću ja morati sa dobrim advokatom da sednem i lepo da počnem da naplaćujem korišćenje toga, jer po novom zakonu 10% toga postoji. Između ostalog, i malo pre je bio ovaj videoklip Šabana i Pesme Žal koju sam ja uradio sa Banetom Vasićem. Bane je radio muziku, posle izmontirao ovaj spot. On je rekao: Šaban, deda nema vremena da napravi ovo, daj ponesi kameru da snimimo, da uradimo. Dobro, ajde, mi smo to zbog Šabana, jer mi stvarno njega volimo. I dan danas on je za mene najveća zvezda koja je bila na ovim prostorima. Meni je uvek bilo, meni je stvarno bilo teško kod da si nekog najrođenijeg izgubio kad je Šaban otišao. Jer 45 godina bukvalno druženja sa njim, u stvari poznanstva skoro 50 godina, ali pravog druženja sa njim je preko 45 godina. Mislim, i to je nešto što danas, eto, ja imam problema. Evo jedna, malo pre je bila slika Kičo Slobinac i zbog jedne divne crne žene. Da, pesma koja je posvećena upravo Mirjani. Da. Evo, i ja sam pronašao ovaj slajd, ja sam ga sačuvao baš dobro. I poslao sam pre desetak dana njoj, ona se mnogo zahvalila i ona je zaboravila na tu sliku, a to je bilo Skoplje 71. godine. E, evo, to je Mirjana i Kičo Slobinac, to je Skoplje oktobar 71. godine. Kad sam ja počeo, još nisam bio saradnik Čika, ali sam te fotografije i Dubrovačke trubadure i ovo pokazao mom prijatelju, on kaže: ajde, dođi u Čik, donesi ovom uredniku, jer je bio njihov fotoreporter. On tamo je imao preča posla nego da slika. Kad su videli moje slike: jel možeš da radiš? Jel možeš od ponedeljka 14. novembra da počneš da radiš? Ja sam došao i tako, evo već 50 godina, evo za par dana, evo je veki moja omiljena pevačica i Dino Merlin. E sad ja bih da se vratim na priču o Mirjani Antonović. Je li ona stvarno bila toliko fatalna u to vreme da ni jedan muškarac nije mogao da joj odoli? Pa evo, sve do današnjih dana kada se u medijima pojavljuje ta priča i koja traje već godinama unazad o potvrđivanju očinstva Miroslava Ilića i njenog sina Devina. Pa, mislim, da se niko ne naljuti, ni Miroslav, ni ništa. Pravo istinu znam Miroslav i Mirjana. Mi svi ostali koji smo sa strane bili, ja sam čak i dobio napade od njegove supruge, zašto to nismo rekli i ovo sve. Međutim, ispostavilo se da je žena znala od početka to. Ona je samo tražila razlog da bi nas napadala. Svi koji smo bili oko njega, mi smo krivi. Pa nisam ja bio sa njom, nego on. Mislim, ti u životu družeći se s njima saznaš neke tajne, neke njihove tajne. Meni je žao, pre neki dan kad smo pričali, meni je žao te žene koja je bukvalno meni u avionu plakala od Beograda do Krka u onoj staroj Jugoslaviji, kad je on nju ostavio. A znao sam celu priču da je udata za pedera, homoseksualca u Americi, da je on krznar, ali ona se udala da bi on imao da prikazuje. To je ipak neko vreme, 80. godina. Pročitao sam njenu knjigu i tebi sam rekao, to je neka prava istina. Za tri noći sam ja pročitao knjigu, jer stvarno mi je žao te žene. Miroslav Ilić, uradio sam mu preko 25 omota ploča, milione ploča. Bili smo drugovi, prijatelji, više nismo. Zašto? Pa ne, ja sam bio iskren prema njemu.
Ali nekome ne odgovara njegovoj familiji. Ali sad evo da se vratimo na tu priču. Je li više smetalo to suprugama pevača ili su se više bunili nekad muževi određenih pevačica zbog tvojih fotografija? Ja mislim da su bile žene te koje su uvek pravile problem i u druženju i u svemu što se tiče tvoje saradnje sa raznim pevačima. A nisu muževi, su normalni. Mislim, ti nekome ako objasniš da dobra slika treba da izađe, oni razumeju, ali žene pevača, mislim, ja sam bukvalno jednog mog druga pevača, neću da mu govorim ime, i pomogao i materijalno, imao je ključ i od moje kuće i sve. U jednom trenutku njegova žena je došla do saznanja da kaže, nemoj te stvari da govoriš Munji, možda će on to da stavi u novina. Ja koji sam njega skrivao od raznih stvari, pomagao mu, bukvalno mu pozajmljivao pare da bi nekome tamo u PGP-u dao, da bi ga puštao u poluvremenu utakmice, pa mu kažem, bio sam u EPP-u, u televizije, ne postoji, i ne ideš večeras u pauzi utakmice. On kaže, ne, ja sam joj dao pare, bit će sve to u redu. Video sam planning kod mog druga, nemate. I on sutra dan dola, jao, pa bio si upravo. Pa bio sam upravo jer sam saznao neke stvari. Znam neke stvari, znam neke ljude gde mogu to da ti... Mogu da ti pomognem. Ja sam mnogima pomogao. Ali nikad nisi zloupotrebljavao informacije koje imaš o pevačima, pevačicama, sa tih vaših privatnih druženja. Zato si nekako i omiljen među svim tim velikim zvezdama na njihovim veseljima i znaju da pred tobom mogu da se opuste i da napraviš fotografije, završit će u njihovoj arhivi, neće se zloupotrebiti kao što se danas čini sa brojnim pod znacima navoda fotoreportera i fotografa koji se druže sa ovim trenutno popularnim zvezdama. A neću ja, prijatelj, zbog jedne fotografije da to iskoristim. Ne, zašto? Ja sam učestvovao u stvaranju, što bi ja, ne mi to njima, ali otprilike to da ja urušavam. Ne, nema razloga. Nema razloga. Danas je velika konkurencija fotografi i jure, hoće ekskluzivu i ovo sve. Nema više te ekskluzive. Ja sam mogao da objavljujem, ja imam određene slike koje ja ne verujem da će bilo kad da izađu. Evo sad je, ne znam da li je bila slika o Tome Zdravkovića. Nije, evo možemo da vidimo slike pevača i pevačica koji su, evo, Toma Zdravković. Toma Zdravković, to je u garderobi Doma sindikata, evo Dado se smeje, mislim, Dado... On je tako sve drugove prijatelje zvao. Ja sad čitam novine, kaže, jao, samo je mene zvao Dado. Pa nije, on je svakoga tako, komu je drag, zvao. Mislim, evo, to je Goca, njegova supruga. On je imao poverenje, jer je znao da ta slika neće biti objavljena. Danas više njega nema. Film je o njemu napravljen. Ali svakako poštovanje svih tih ljudi sa kojima si sarađivao, evo vidjet ćemo sad još neke fotografije žena koje su stale ispred tebe i tvog fotoaparata. Evo Vesna Zmijanac, ova fotografija je onako bila zabranjena jedno vreme, ali ti si, pričali smo i sa Bosancem, kako je Šaban Šaulić njoj rekao, pokaži šta imaš, a lako ćeš posle da se dokažeš da si dobra pevačica. Da, to je bilo u restoranu Čačanka, to je početak 80. godina, ona je tamo pevala svake večeri i Šaban je večer smo bili malo raspoloženi i on i ona i ja. I on kaže, slušaj bre, ti pevaš bre, nek ti Munja lepo islika bre, napravi dobre slike, nek ti gurnu sve novine. Tebi da se skineš nije onako problem bilo, ali ona je uvek tako apadra, znaš ono. A ova? Ova. E, ovo je moj drug Mića Minimax. Ja sam ga nagovorio da se slika ovako sa šeširom kao muškarčina. To je negde, ja mislim, pre jedno 25-30 godina napravljeno za neke novine. Dobro, kako je stajao ovaj šešir? Mene to zanima sad. A pa dobro, sad ideš u detalje, Žiku. Je li bio vezan ili zalepljen? Pa nešto tako. Koji danas pevačice koje kao nemaju ništa ispod, a u stvari imaju, ali namesto da se ne vidi. Ali Mića je bio lavčina mnoge noći, mnoge dane i jutra smo provodili zajedno družeći se.
Ja mislim da ti možeš da živiš, da u životu narednom ne objaviš ni jednu fotografiju, ne uradiš ni jednu fotografiju, da samo ove koje imaš mogao bi da budeš milioner. Pa mogao bi da bude milioner, ali zašto da bude milioner? Nema razloga. Kad voliš da radiš, i evo, ovo je set fotografija koji si radio sa Biljanom Jeftić, nekako svaki omot Biljane Jeftić je tvojih ruku delo, odnosno tvoga oka delo. I ova je fotografija, taj set fotografija nekako je privukao najviše pažnje, koliko god da je bilo i tih saradnje ranije sa nekim ženama, ali nekako Bilja Jeftić je ostala upamćena kao tvoja najveća inspiracija? Pa nije, znaš šta, Bilju Jeftić sam nekako upoznao tih početkom 81. druge godine i kad sam se i oženio i bila je draga osoba, samo dete tu u Beogradu, stanovala je kod Rade Todorović, tekstopiskinje poznate, koja je bukvalno prvi drugi album njoj bukvalno ceo napisala. Dragan Aleksandrić je muziku napravio. Ja sam svojim fotografijama i ovo pomogao da Bilja Jeftić izleti gore. Ona prvi omot čak nije ni PGP ni ovo, nego za Diskoton Sarajevo izdala. Diskoton Sarajevo. Ja sam marketinški njoj pomogao. Ja nisam tad bio njen PR, kao danas ovi moderni PR-ovi ovo. Prvo se dogovore, ja ću ovo, ja ću ovo, ja ću ovo. Ne, ja sam delovo. Poslao slike za Sarajevo, za Makedoniju, za Zagreb, Star, poznati časopis u Zagrebu. Mislim, ja sam njoj završio tad u tom prvom naletu 11-12 naslovnih strana postera, reportaže i ovo. To ti je sasvim dovoljno da ti izletiš. I to je nešto. Imao sam, kao malo pre što kažem, laku ruku za neke stvari. Dobro, evo ovdje vidimo na stolu neke naslovne strane koje si radio. Jel dalje bitno pevačima da se pojave na naslovnim stranama ili smo nekako zaboravili da viđamo pevače na naslovnim stranama baš sa takvim fotografijama, odnosno bitan je taj tekst koji je sad u ovo vreme, bitan je taj tekst koji privlači pažnju, a fotografija može da bude bilo kakva? Pa nije. Ja mislim da su tada više pažnje posvećivali da, na primjer, jedan omot bude. Evo, ja sam ovdje donio par omota. Ovo je, na primjer, prvi omot Lepe Brene i Slatkog greha. To je, na primjer, 82. godina. Znači, sljedeće godine, 40 godina od tog omota. Od tog omota, da. Ovo je Zorica Brunslik, jedan od meni najdražih omota koje sam uradio. Je li ona kupila u Minhenu neku bluzu i onda mi je rekla, ja ovo, ali taj slika ima ovo, ima ovo. I kako se dobila taj? Šta je mogla da ima? Šta je dobila kristale? Ja sam onda eksperimentisao kako da dobijem te kristale u očima, taj sfumato, što bi ljudi rekli. Ja kad bi rekao, ovo je Vesna Zmijanac iz tog perioda. Na početku karijere, da. Ovo je Zoran Jovanović, pokojni, zapalio bi celo selo. Vukas mu napravio pesmu, kaže Vukas, ali kaže, vi morate da napravite omot, neka vatra, nešto se. Zoran kaže, imam u selo šašu, ovo oko stara kuća, ja sam nosio rasvetu. Nema više efekata, nema efekata kao danas. Ne, nema efekata, žalosno. E, ovo je moja zemljakinja, ona mene zove brate. Mi smo gore Vlasinsko jezero, Crna Trava. Stvarno, mnogo lepih fotografija i omota sam njoj napravio. Snežana je jedna umetnica, baš prava, koja zna šta hoće. Ovo je mlada Snežana Đurišić, koju sam upoznao 74. godine, jer su one i pokojni Marinko kod moje sestre i zeta pevali svadbu. E, ovo je Vera Matović, jedan od njenih omota koji, ja mislim, ova je ploča prodata u preko 250.000 primeraka.
Danas kad bi računali koliko miliona ploča mojih je, ja mislim kad bi popločali ovako put odavde do Parize i nazad, bilo bi dovoljno tih komota. Ako Miroslav ima 10 miliona ploča, ako ima Zorica Brunslik, ako lepo Zorica vreme, Marković da. Sad priča da ima 5 miliona ploča koju sam uradio nekoliko omota, a da Brenu ne govorim, ova ploča je 250.000 bila, bukvalno prvi tiraž je bio 100.000. Savršeno, nekako kada si ti tu, moramo da pomenemo, kažem, evo te naslovne strane. Brojni časopisi, brojne novine su želele da imaju tvoje fotografije. Imao si saradnju sa časopisima na nivou, na relaciji čitave bivše Jugoslavije. Kako je izgledalo tada, u to vreme, objaviti nešto kada je Jugoslavija imala 20 i nešto miliona stanovnika i koliko su zvezde u to vreme mogle da dođu do medija, a da nije bilo novinara i fotoreportera. Danas tu su društvene mreže, nekako im je mnogo lakše, a nekad su bili samo izabrani i novinari su uglavnom bili ti koji su krojili njihove karijere, bez obzira na uspeh kakav su imali kod publike. Pa, prvenstveno, ti ako si hteo nešto da plasiraš, na primjer, Bilju Jeftić na početku karijere, ti njima kažeš imam to i to, dobre, zoveš Sarajevo, Ven, glavni urednik, mislim, ja sam bio tamo, oni su bili dragi ljudi, ja sam s njima sarađivao, ja dođem u Sarajevo, dođem gore, oni imaju kolegijum. Izađe slučajno urednik, kaže, ajde Munje unutra, valo imate kolegiju, ajde pa i ti si član naše redakcije. Bukvalno tako. I ti si mogu tu da plasiraš. Ti si verovao u nekoga. Ti si verovao. Postoji ta priča, Željko Samrđić kad je došao iz Mostara, rat, krenuo, mlad dečko, ambiciozan. Ja sam išao u kafanu njega da slušam, bukvalno on je tad pevao za 5-10 maraka. Ti si mu pomogao. Ja kažem, nemaš pare da platiš omot. Aj, donesi klavijaturu kod nas u redakciju, u TV Novostima i Saboru. On čovjek dođe, otpeva sat vremena. Tu ja dovedem moje drugove prijatelje iz radije, televizije, novina, sve. Željko Samrđić je otvorio ovako vrat. Danas nekome, kad pričaš mladom pevaču, šta trebaš da uradi? Jeste, znam, uradit ću, čujemo se pa se vidimo. Znaš, i onda ga uhvate neki koji ono, jo, ma ti si car, ti si lav, ti si najbolji, ovo sve. I... Pa zato i kažem, ti si svedok nastajanja i nestajanja mnogih karijera. Pa karijere, evo, ovo vreme je nekako došlo umiranja. Žao ti je kad tako, u stvari moja generacija odlazi, evo, Marinko je umro mlad. Šaban je bio stari od mene 6 meseci, isto je mlad umro. Mnogo je tu ljudi, doživljavao sam to i Srećko Jovi, tako mlad, da umre. Mislim, žalostno je što nestaje jedna generacija tih 70. i 80. godina. Ova nova mora da bude mnogo stabilna, jaka u verovanju da može da ide napred. Da veruje u ono što radi. Danas prvenstveno, žalostno je što tako moram da kažem, ali prvenstveno gledaju kroz novac. Imamo Toma Zraković, ljudi su gledali film i ovo sve. Nisam otišao da pogledam film. Kažem mi, mlade koleginice, gledale su ovo, plakale su i ovo sve. Pa, Toma, kad ti otpeva pola pesme, tebi dođe da plaćaš. Ali da si družio se s njim i bio sa njim u društvu, tebi ostanu te lepe, drage uspomene. I mnogo puta kad dođe neka situacija, meni su ljudi pevači. Jao, čuo sam da Toma je bio ovakav i ovakav. Ja sam skoro jednom mom dragom prijatelju par stvari rekao i objasnio. Pa jeste, ali to mi niko nije rekao. Pa niko ti nije rekao, jer ne zna. Kao i za film Tome Zranković. Kažu ovo. Ja moram da se spremim da odem da pogledam film. Ali prava istina, prava njegova ljubav, znaš, svi kažu Silvana, ovo sve. Ne, on je volao samo tu Mirjanu, njenu sestru.
Silvanu nije, Silvanu je poštovao jer mu ona mu otvorila vrata. On je volio i Danku i da ne govorim još koja ta imena. Ljubav sa Mirjanom stvarno je postojala. Jer sam bukvalno, redakcija mi je bila preko puta njenog stana u Nušićevoj ulici. Bio je mnogo zaljubljen, mnogo je voleo, ali u međuvremenu uleteo jedan sportista, jedan prvak, jedan bokser, koji dan danas živ, on zna ko je to. I mi koji znamo to, znamo. Goca neće da se naljuti na ove moje priče, jer ona to zna. Dobro, malo pre si rekao, ostale su uspomene. Jedna od tih uspomena koje imaš, svakako, evo, to je taj ploča koju si dobio od Šabana Šaulića. I da ne kažemo da su sve te nekako uspomene vezane za događaje, imaš nešto što može da se kaže onako materijalno i opipljivo? Pa, ovo materijalno, znaš šta, ovo je matrica, tako se ploča pravila. To je Šaban 84. i 5. godine dobio u Sarajevu na Ilijašu i ovo sve. I on u jednom trenutku, posle smo seli u kafani, on je dobio gomilo ovih sve i uzme u jednom trenutku i kaže, ovo je tvoje. Pa ne, ti si dobio, čovječe. Ne, kaže, ti zaslužuješ za album Dođi da ostvarimo zajedno. Jer on je znao da sam ja mom kumu Peci Popoviću odneo ploču da je sasluša, roker pravi, koji je napisao recenziju u Politici. Pazi, to je vreme Tita nestajanja. Tito je umro u maj. Peca je pre toga napisao recenziju. Komitet Politike zasedao kako može u Politici da se napiše o nekom tamo pevaču. Šabanu je to bio prelomna ploča. I on zna koliko sam ja uradio za to. I taj omot prodat preko pola miliona ploča i on sve. A ja sam to uradio, platili su mi tih 6-7 slajdova. To su neke smešne pare. E sad da se vratimo na početak razgovora. Čuli smo pesmu Žal. Mi je nismo imali ovde na Grand televiziji. Danas smo je, čini mi se, prvi put pustili. Je li tebi to nekako normalno? Pa nije normalno. Očigledno da tu gospođa Gordana ima neko svoje viđenje i gledanje. Mislim, ja ću morati to jednog dana da završim, jer autorstvo postoji. Ona živi danas od autorskih prava svoga muža. Video autorstvo je Zorana Kuzmanovića Munje. I to mora da se nadomesti. Ljutila se ona na meni ili ne, iako smo bili prijatelji, ali Bubica zna da to mora da se jednog dana reguliše. Ja sam lepo njoj rekao, nemoj dalje da se dogovorimo ko ljudi i ovo sve. Nije problem, ali ne, ona je tvrdoglava. Mogu bi ja danas da nosim dobru čuku, dobru torbu, dobre patike od 300 maraka, ali ne nosim. Dobro, ali nije sve u materijalnom. Evo ima nije nešto... sve, ali kod nje je postoji sve. Samo ministar financija Gordana Šaulić. Dobro. Ja sad želim da mi pogledamo jedan video i to će možda mnogima objasniti ko je u stvari Zoran Kuzmanović Munja i da iza svega ovoga stoji jedan veliki čovjek. Oh.
I evo, ja mislim da za tebe govore dela koja si ostavio, ali ovo je nešto, pretpostavljam, na što si najponosniji, da nam samo otkriješ na kraju o čemu se zapravo radi i šta smo videli premijerno ovde kod nas. Premijerno ste videli deo videomaterijala koji ja spremam za... To je trebalo u stvari da bude ovih dana spremljeno, ali zbog nekih zdravstvenih problema u familiji i zbog svih nagomilanih glavobolja na glavi, ja sam to prolongirao verovatno za proleće ili za februar kad mi je rođendan, 70. Ja sam u selu svom, u Crnoj Travi, napravio sebi spomen česmu za života. Jedna česma od kamena koju sam bukvalno godinu dana gradio sa svojim prijateljima, drugovima i ovo sve. Nema malo širi snimak. To je jedno dva kubika kamena pravog iz reke, iz Vlasine, doneto, napravljeno. To je česma koja funkcioniše i to je neko delo koje ostaje. Omoti naslovne strane i to će ostati preko YouTube-a sigurno i posle mog života i posle decenija. Jer će narod slušati i Tomu i Brenu i Šabana i Sašu Matića. Sve žive. Ali ovo je nešto što ostaje meni drago i dan danas volim da odem i danas sam zvao svog ujaka koji je danas napunio 90 godina i čestitam mu. Mislim, a nadam se da ću kao i moj ujak doživjeti ipak neku lepu starost. I mi se nadamo, želimo ti mnogo sreće u životu pre svega, pa zatim i na poslovnom planu. Vidimo se za tvoj 70. rođendan, možda baš u Crnoj Travi, pored ove česme, da snijemo neki prilog. Veliko ti hvala što si danas došao ovde i ja mogu samo još jednom da ti kažem hvala. Bilo je zadovoljstvo pričati sa živom enciklopedijom nekako jugoslovenske estrade. Hvala i tebi, Žiko, hvala i Grandu. Nastavljamo dalje sa muzikom. Jedan od omiljenih pevača Zorana Kuzmanovića, Munje, njegov veliki prijatelj Saša Matić, Kad ljubav zakasni, zatim reklame i onda se vraćamo ponovo u studiju.